Onda sam shvatila jednu stvar. Sve te priče o ljubavnim scenama gde se glumci smuvaju su potpuni nonsens zato što ti radiš svoj posao. Tako je. Prvo, i često bude neprijatno. Prvo i osnovno, radiš svoj posao. Da. Drugo i osnovno, pričao sam o onom ponavljanju. Tako je. Ju! I to se toliko ponavlja da bi se zgadi ceo ženski rod, tuđa koža. To toliko puta kao sa rođenom ženom se toliko ne ljubiš. Koliko se ljubiš taj dan sa koleginicom, razumeš? I ono, znači, ono, gubi se bilo kakav ono... E, ali dolazimo do toga bilo kakva seksualna konotacija i ne znam šta.